sam, mogu sam ja. Ljuti bre tu, mogu si ti. Slobodno nek neko padne. Nego najgore stiće. Pa ništa, ajmo to svi da padnemo na sliku, to je jedini način. Evo može ovako. Nisi blagnjavilo uopšte. Meni je super. Evo ovako. Evo ga dole. Ozbiljno, da to tako treba. Da. Tako, a? Da idemo tako. Ozbiljno se tako. Ajde. Ajmo tako. Ajde ti ispred mene. Mislio sam svi u kristu. Jesu svaka bajoneta. Strašno, isprljao si me. Usudio si se da me isprljaš. Pa presi bar kilometar. Mislim da nisam. A? Mislim da nisam. Organizacija. Jeste. Ajmo, idemo život. Spasio sam se. Daj, može biti samo jedan. Ajde. Oni se nije osnovno, kamoli. Samo vodi pa... Gdje je bolje, možda bolje tamo se manje sliši. Ajde. Tanke! Ja, ovoliki